tvoja slika na billboardu, kaži mi koji je bio tvoj prvi utisak i raspoloženje kada si je videla. Da, bila sam vrlo ponosna na sebe što sam se baš našla na ovakvom mestu u centru grada. Koliko je bilo teško popeti se na billboard? Pa nije bilo toliko teško, samo upornost i trud i omogućili su mi da se popeti. A kako su reagovali roditelji i prijatelji kada su te videli? Roditelji su bili presrećni svakako, prijatelji su takođe bili srećni zbog mene. Kako si gradila sebe kroz školovanje i da li si imala neki svoj poseban način rada? 4 godine nije malo i onda izgradiš sebe za te 4 godine. A način rada, pa svakako trudiš se da uradiš što više za najkraće vreme. Da li su postojali neki predmeti koje si posebno voljela? Pa najviše sam tokom školovanja voljela matematiku i računovodstvo. Postoje latinska izreka koja glasi ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to bio i tvoj moto? Pa u neku ruku i jest, jer sve što naučimo u toku života će se isplatiti, što to znamo. Nalaziš se na još jednoj životnoj prekretnici, kako si ih savladala? Pa upornošću i trud. A na koju stranu krećeš dalje? Pa nastavit ću sa svojim školovanjem i tako da gradim sebe školovanjem. Koji fakultet nameravaš da upišeš? Planiram da upišem FON u Beogradu i mašinski. A kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da čitaš, radiš, imaš li neki hobi? Volim da izlazim, naravno, volim da čitam romane, kriminalističke, istorijske, volim da slušam muziku, da gledam filmove, kao svaki moj vršnik. I za kraj mi kaže neku poruku ili želju koju imaš da poručiš drugima. Samo upornost i želja da se ostvari svoje ciljeve.